Govorimo sa devojčicama iz teniskog kluba Vari Star ovde na Banjici. Hteo bih da vas pitam nešto o vašim utiscima ovde i o vašim najnovim uspesima, jer ima ih. Prvo razgovaramo sa Majom Miščević. Majo, reci, šta je bilo od najnovijih tvojih uspeha u poslednje vreme? Pa, najnoviji uspeh jeste osvojen turnir zapravo na Ekovelu. Koja je to konkurencija? Do 12 godina i to je druga kategorija. I pre toga imam još par osvojenih turnira. Naprimjer? Naprimjer na Novaku. Tu sam pobedila u finalu Elenu Konjikušić. A i do 14 godina se takmičiš? Da, da, do 14 godina i tu imam dva finala i jedno polufinale. Super, svaka čast. Kristina? Ja nisam dugo igrala. Pravila si neku povredu? Da, imala sam povredu kolena. Međutim, čuo sam da si se i ti kvalifikovala za Masters koji će se održati ovde u klubu. Da. I misliš da ćeš biti spremna? Biću. Je li sad povreda prošla? Pa jeste. Nije skroz, ali jeste. Dobro. Teodora, ti imaš stvarno puno uspeha. Ajde da se prisetimo. Najnovije je bilo... Prva kategorija i na Olimpu, to sam osvojila. Mišin Memorial, tako? Da. Sad 14. na Tipsarević sam gubila u polufinalu, u finalu. Od Andreje, je li tako? Da. U Prokuplju sam i u dublu i u singlu izgubila u finalu. To je međunarodno? Da, eto. I osvojila sam ja i Sanja Đuđević državno prvenstvo u dublu. Svaka čast, stvarno 3-4 mjeseca baš velikih uspeha. Hvala ti. Anđela, koji su tvoji najveći uspesi? Pa, treće mesto u Vinči do 14. A ostali turniri? Pa vidim da imaš ujednačen otprilike uspeh da prolaziš ipak dosta kola. Pa, prolazim, ali ne stignem do finala. Mislim, prolazim, ok, zadovoljna sam. Sad ću igrati u... Paliću, ću igrati prvu kategoriju. Nadam se, mogu da postignem dobar rezultat. Da, to je sad za vikend, ili tako? Prvo. Ti si 2004. godinište, a vi ste 2005. tako? Da. Pa, ovde, čuli smo da će se ovde održati Masters Beogradski. Kakve su ambicije na Mastersu? Super. Teodora, možda se od tebe najviše očekuje ovde? I od Maje, dobro. Pa, prošle godine sam isto igrala. I? Kako je bilo? Prvo mesto. Pa dobro. Hajde, pa nek bude isto. Nema problema. Dalje. Vidjet ćemo. Da. Čuli smo da se dosta družite. Čuo sam da se ovde dosta družite tokom leta i to. Možete da mi kažete kako to izgleda? Majo, kako već provodite vreme? Pa pre podne obično imamo treninge, zavisi ko sa kim. Pa se dogovorimo da ćemo da se sretnemo, obično smo u školskom ili negde. Da, posle idemo na bazen i tako skoro svaki dan kad nemamo popodne treninge. Stvarno je to super da ste na vazduhu, a ne samo sa smartfonima. Mada verovatno ima i tih aktivnosti. Recite mi, da li ste se navikli na ove terene? Da li vam, od kada trenirate na ovim novim terenima ovde na Banjici? Pa, I da li vam znači, u kom smislu vam znači? Pa, ja sam se navikla i ovi tereni su zapravo mnogo bolji od onih prethodnih. Jer jednostavno na ovim terenima nema rupa i... I to je samo od ovog kluba, za takmičare ovog kluba. Da. Kristina, kako je tebi? Ja sam odskoro došla u ovaj klub. Aha, ne možeš puno da kažeš. Pa, ja sam zadovoljna sa ovim terenima. Teodora, jel ti možeš, jel dosta uspeoš da treniraš koliko želiš i tako, satnicu i to? Pa za razliku od prošli put, trenam više. I ovi tereni su mnogo bolji od onih. Da. Čuo sam da će sada biti i ta fitness sala. Da. Jel to, se radujete tome, jel radite sad nekako kondiciju, Anđela? Pa ja radim kondiciju kako se zove... Znači nezavisno od ovog lokacije? Da, idem ponekad na kondiciju malo kako se zove treniram.
zadovoljna sam baš sa, i sa trenerom, najbolji trener. E, sa njim ćemo kasnije razgovarati. Znači, e, ajde, da, ko vas trenira, jel neko, jel određeni trener trenira ili pa, sa svim trenerima iz kluba trenira? Pa, Stefana trenira, on je isto jako dobar, Nemanja ponekad i to je to. I Teodora, jel sve trenirate sa istim trenerima? Ja treniram nekad sa Stefanom, nekad sa Lukom, nekad sa Nemanjom, a nekad sa Zakijem. Da, odlično. Kristina, ti si tek došla. Ja sam sad trenirao samo sa Zakijem i Nemanjom. Dobro. Naja? Ja sam i sa Nemanjom, i sa Stefanom, i sa Zakijem i tako. E, recite, sad mi je palo na pamet, ima li nekih dečaka sa kojima ovde sparingujete nekad i trenirate? Ili uglavnom međusobno? Pa ima. Uh-huh. Sparingujem malo više sa devojčicama. Aha. Eto, hvala vam puno, pa ovaj, nastavite lepo da trenirate i želim vam uspeh i na drugim turnirima, a posebno na ovom Mastersu u ovom klubu. Hvala. Hvala.